Kako bi ocenio 2020. godinu i da li si jedan od onih koji žele što pre da ju gledaju leđa ili su ti se desile neke lepe stvari? Pa ako, meni je 2020. godina bila zapravo jako uspešna i jako sam zadovoljan kako sam je završio. Snimio sam dosta ove godine, 4 serije i 2 filma, što je stvarno dobar rezultat. Tako da ja ne želim da ju vidim leđa, nije za mene bila toliko loša, ali eto, na globalnom nivou ne mogu da budem zadovoljan sa stvarima koje se dešavaju i nadam se da će što pre proći ovo ludilo zvano korona, da možemo da se vratimo barem i ovo u neku normalu. Snimao si dosta ove godine, gledat ćemo te na malim ekranima i na velikom platnu od nove godine. Tako je, snimao sam dosta, snimio sam Žigosani u reketu, nekoliko epizoda, snimio sam Urgentni centar, to je već bilo, to se već emitovalo. Ono što ćete sledeće godine gledati, to je drugi deo filma Pored mene, tačnije Pored tebe, i gledat ćete seriju Kljun, s kojom sam jako zadovoljan i iskreno to mi je jedno od najlepših iskustava ove godine. Sjajna domaća serija, sasvim nešto novo i nešto drugačije za naše tržište. Pored toga, snimio sam tri muškarca i tetka. S obzirom da je vreme krize, glumci i pevači imaju sve manje posla, velike je krize, kako se ti snalaziš? Pa snalazim se kao i uvek, pokušavam neke razne poslove sa strane da nađem, da imam nešto bar na kratko i eto tako, prilike snađem se. Radio sam svašta u životu, tako da nekako mislim da danas glumac mora uvek da ima neki plan B u Srbiji, pošto smo u jako nezavidnom položaju što se tiče novca. I eto, standardno neću da se ponavljam ono što sam već 100 puta rekao. Kao mlad, lep i perspektivan glumac, sigurno imaš dosta ženskih fanova, kako izlaziš na kraj sa njima? Pa ne izlazim na kraj sa njima, mislim, to je deo mog posla i ja to prihvatam i nekako na taj način je najbolje da se nosite s tim. Svakom prija neka popularnost, ko se bavi našim poslom, zato smo i u javnom životu, zato ne radimo neke normalne poslove, tako da eto, nemam, s te strane nemam nekog problema. Tako da ne izlazim na kraj, volim svoju popularnost. Šta treba posjeduje devojka da bi tebe osvojila? Da, ovo je baš bravo pitanje, ali dobro. Pa ne znam, mislim da svako nosi nešto posebno sa sobom i da svako ima neku svoju karakteristiku koja ga čini posebnim. Znači, ne radi se samo o fizičkom izgledu, radi se najviše o psihi. Tako da, eto, zapravo nemam odgovor na to pitanje, svako ima neku svoju... neki svoj tip ili nešto što mu prija kod nekog i slično, tako da da bi mene osvojila ne mora da me osvaja što se mene tiče, hvala. Tvoja pesma za film Pored tebe, pored mene, postala je hit, kako se osjećaš kada vidiš milione pregleda na svoji numeri? Pa osjećam se dobro zato što je to onako, to je baš moje delo, dakle ja sam pisao tekst, ja sam komponovao zajedno s mojim prijateljem Predragom Mihajlovićem Prezom. To je trebalo bude samo promo pesma za film, međutim na kraju ispala je mnogo više od toga, ispala je neki hit generacije, što mi je naravno drago da je ispalo tako. Tako da uvek volim da vidim preglede na YouTube-u te pesme i uvek sam zadovoljan. Mislim da je sad nekde oko 6 miliona. Što opet ako uzmete u obzir da sam radio sam u svom studiju, bez ikog, bez produkcije, bez spota, mislim da je to onako dosta dobar rezultat. S kim ćeš biti u ponoć 31.12. Pa bit ću sa najbližim ljudima, bit ću sa krugom najbližih ljudi. Napravit ćemo neku skromni doček nove godine, pošto ne sme da se lumpuje, ne sme se okuplja i tako dalje. Privatan doček nove godine. Šta si tražio od Deda Mraza? Od Deda Mraza sam tražio da mi da malo pameti i malo više strpljenja. Mislim da su to dve stvari koje mi fale. Tako da eto, ako možeš Deda Mraze, daj mi strpljenje i pamet. I za kraj, tvoja poruka čitaocima portala Objektiv.rs, ali da uradiš kao imitaciju Kristijana. Dugo nisam imitirao Kristijana, pokušat ću. Znači, pozdrav za sve čitaoce Objektiva, znači, puno prangija, prasića,
i sisica u novoj godini. Ljubi vas, Kristijan.